To znači da su pčele veoma aktivne, da nisu u klubetu, da je rastureno, pa ću ja sada da vidim, kad budem otvorio, da vidim da li su uzeli pogaču, jer sam im ja, nema 10 dana od kad sam im dao pogaču, pa ću da vidimo dokle su one stigle. Pa ću, ako mogu, ako dozvoljava mi vreme, a vreme sigurno dozvoljava, jer preko 20 stepena, da probam barem malo samo da dignem jedan, po jedan ram, da vidim da li imaju uopšte one, da li imaju hranu. Evo, to je to. Pčele su dosta su živahne. Sad će da vidimo da li je pogača uzeta ili nije. Novine nisu pročitane. Sad ćemo da vidimo. Ako nije uzeta pogača, da kažemo da će da bude dobro. Znači da imaju dobro, da imaju dole hranu. Ali ako je uzeta sva, onda će da vidimo šta će da radimo. Evo. Pogača je jedno 50% uzeta. E sad dalje kako ćemo, a ja ću malo samo, ako je moguće, ove ramove da, ovaj već krajnji je sigurno prazan. Evo i ovaj prazan. Nije, kao da imaju hranu. Malo ću da ih ja uznemiravam, a šta da radimo? Mora tako da bude. Da probamo. Ovo doba godine pčela treba da bude potpuno uklupčena, jer nisu oni ljudi rekli kad dođe Sveti Luka, onda je sneg do kuka, ono mućak. Kod nas je temperatura dobra za na plažu da se ide. 20 i nešto stepena. Ovo je dobar. Ovo je dobar, neću dalje da gledam. Dobre su za sada. Ovo društvo je dobro za sada. Ali pogaču za jedno 10 dana treba da se dodaje. Društvo je dobro. Hajmo dalje. Idemo na ovaj drugi. Evo isto tu rade, ima, pogaču imaju. Prazan, totalno prazan.
Evo, imaju meda. S ove strane nemaju, ali sve ide prema sredini. Znači, med ima, da ih ne diram više. To je to. Tako da ću ja sad da pregledam sve ostale. A onu posebno ćemo tamo onaj novi sistem da uradimo. Evo, ovu sam otvorio. Potpuno sam otvorio. I evo, možete i vi da vidite. Malo da je zadimimo. Pogača je uzeta 90% sigurno. Što znači da ova postoji mogućnost da joj dam sirup. Najverovatnije. Vrlo malo ima meda. Evo, vidite i ovdje s ove strane. I sada ona obilno uzima hranu. Da je ne uznemiravam više. Ne znam koliko se vidi. Evo, vidite se da se pčelice nabile u ovu kesu. I ručkaju samo. I mene živo interesuje kako će ona to da uzme taj sirup. Tako. Znači, samo ovo malo. A de, dozvolite mi malo samo da... Dobro. Znači, ja to da nekako napravim mjesto i za ovaj sirup. Znači, ovu kesu sa sirupom stavljamo preko satonoša. Preko satonoša. I kesu izbušimo sa jedno, dve, tri rupice. Već one da, evo, već dolaze. Evo, tu. Eto, tako. Ali, sad je vrlo bitno, da stavljamo nastavak. Ja sam nastavak doneo, jer ne bi moglo da se zatvori košnica. Znači, do sljedećeg otvaranja, to možda će da bude za 5-6 dana, to mora da bude zatvoreno, pa će da vidimo kako će one to da uzmu. To je to. Ovdje ima još malo sirup. Sad ću da im ja dam ovaj kes. Nema mnogo, ali zašto da ga bacim? E, to je to. Pa ćemo za neki dan da vidimo situaciju. Kako će da bude? Ovo isto zatvaramo zbog, ne daj Bože, neke hladnoće. Stavljamo sve ostalo što je bilo na onom ramu. I
to je to. Ručkajte, pa ćemo da vidimo. Pa eto, to je što se toga tiče. Vidimo se za nekoliko dana. Do tada, doviđenja.